Biće ovo zanimljivo prelistavanje, verujte nam na reč. Naša gošća mnogo zna o raznim temama, a sad, evo ovog sekunde sam saznala u stvari koje je njeno obrazovanje, pa nije ni čudo, škola ipak mnogo znači. Prvakinja opere Narodnog pozorišta u Beogradu, Jasmina Trumbeta-Špetrović, dobro jutro Jasmina, što ste tu, i to je naša Danijela Mladenović, svaka čast za izbor gošće. Ja sam pravilno akcentovala prezime, je li Trumbetaš ili Trumbetaš? Da, odlično, Trumbetaš. Trumbetaš, koje je poreklo prezimena? Pa evo, mogu da kažem, moj tata je Prečanin, Sremac, a pošto je to nekad bila Austro-Ugarska, onda je normalno da su to bile, što kažu, ono, seobe na neki način i da je to vjerojatno mešano. Ja, pošto sam studirala, znači, ruski jezik, sam to nešto istraživala, znate. Fonetski, to je grčko-rumunsko poreklo, fonetski, tog prezimena, ali ja mislim, pošto je bila Austro-Ugarska, postoji jedna grofovija. U Austriji, Trumbetaš. Pa vi ste grofica. Pa ne. Ne, možda tu neko imaju korijen. Ne, ne, postoji, da vam kažem, postoje tragovi. Ja sam istraživala, čak sam i stupila u kontakt sa jednim gospodinom iz Hrvatske, koji se također preziva Trumbetaš. I on je to istraživao po tim arhivama, muzejima i našao da su Trumbetaši bili plemići. Tako da su rasuti, ima po Americi, pored Amazona. I ima dosta u Mađarskoj, Hrvatskoj. Tako da vjerojatno postoje ti neki koreni da je to nekad tamo 600 i neke godine. Koliko je to zanimljivo. Da, jako. To poreklo naših porodica. Jeste, jeste. Veoma. Ali današnje novine ne daju ni mnogo romantike, ni mnogo plemenitosti. Nažalost. Da. Ali baš nažalost. Čime se odabrala da počnemo? Da krenemo, misliš, prvo sa ovim groznim temama, pa da završimo. Ajde da to nekako da. Ajde da prvo ovo završimo, da pređemo preko toga. Ono što me je užasnulo, odnosno i mene i gošću, jeste slučaj Obrenovac ponovo. Jeste. I mislim da je to zaista za svaku osudu. Još 160 buradi otkriveno sa sumnjivim otpadom. I prosto ne mogu da verujem da su ljudi u stanju da to rade sebi i svojim potomcima. Evo, ne znam kakav je vaš stav o tome, ali skandalozno. Reč je, naime, još pre dve nedelje otkriveno je da je na jednom imanju čovek zakopao burad sa otrovnim materijama. Pronašli su na još dva placa, ako se ne varam, 160 buradi. To ljudi sami sebi rade, da. Sami sebi rade, na svojim imanjima to rade. Jel vas plaše takve vesti, Jasmina? Pa da vam kažem, na neki način plašim se za tu našu decu. S druge strane, često kažem, ja neću čitam novine, a opet morate da budete u toku, jer nikad ne znate odakle vreba neka opasnost. Apsolutno. A u ovom slučaju stvarno sam zgrožena. Kako je to moguće da se takvi otrovi uopšte nađu? U stvari, postavlja se pitanje odakle njima. Odakle, da. Da. Kako da su to uglavnom neka vrsta industrijskih maziva ili neke stvari za koje bi se moralo malo platiti da se negde odloži, a što bi plaćali u doba besparice kad mogu da zakopaju u svoju rođenu zemlju? Znači, onda mora da postoji odgovornost. Neko je odgovoran za to. I to nije mali broj, 160. Da li je toliko neinteligentno zakopati burad pored bunara, podzemne vode i tako dalje, da ne nabrajamo koliko to može da bude strašno. Da. I postoje pravila kako se takav otpad zapravo odlaže. Da, da. Jer imate iskustva sa, kako bismo to sve rekli, brizi o životnoj sredini u drugim zemljama. Zašto vas to pitam? Vi ste nedavno pevali na kineskom, tako? Ste bili u Kini? Nisam još. Niste još, ali ste bili u raznim drugim velikim zemljama i velikim gradovima gdje kažu ogromno zagađenje. Bili ste, ne znam, u Moskvi, u Parizu, u Londonu. Kakav nam je Beograd i higijena i ekologija Beograda u poređenju sa tim gradovima? Pa iskreno da budem, ja mislim da se po tome možda nalazimo među, ajde da kažemo, prvih, ajde da kažemo, 20 zemalja, na primjer. Po zagađenosti? Mislim. Tako vam deluje? Meni tako deluje. Mislim da je zagađenije mi je nekako London, na primjer. Naravno, moram da istaknem Švajcarsku, Norvešku, znači te skandinavske zemlje koje... Čiste. Znate šta, samim tim što ako imam manji broj stanovnika, da ima manje zagađenja. A najveće zagađenje, naravno, imamo od automobila. Naravno, kod nas je uveden taj, kako se zove, Euro 3, 4, već ne znam, koji filtrira to sagorevanje, znači tih izduvnih gasova,
sad ne znam koliko je to, nisam istražila koliko to zaživalo kod nas, ali mislim da to nije baš. Pa evo vidimo na primjeru ovih buradi u Obrenovcu koliko je zaživalo. Znate, ja uvijek gledam to s neke druge strane, imajući u vidu našu zemlju i našu prirodu, naše prirodno bogatstvo, pa u tom nekom smislu mi još uvijek imamo te neke prirodne resurse koje nismo dovoljno iskoristili, nismo ni svesni kakve izvore i kakvu vodu imamo čistu. Pogledajte, gde god odete na polju, znači ne smete pijete vodu. Iz česme. Da. Znači kod nas je još uvijek to dozvoljeno, a da ne pričam... I dobre vode. Po Srbiji, gde imate... Moj ujak živi ispod Divčibare, oni imaju u svom dvorištu izvor. Čiste vode. Čiste vode. Iz kamena, to je fantastično. To je takva pitka voda. To je stvarno fantazija. To ne možete se napijete te vode. To je tako. Ali mi nismo svesni toga. Da, nismo svesni toga i ne čuvamo prirodu. Ne, nažalost. Nažalost. Ono što je također alarmantno jeste širenje morbila. Jao Bože. Nismo se vakcinisali, prve žrtve, nažalost, odlaze. Ja sam prve boginje, mislim, one koje se ja sećam, su bile u 7. razredu. To su bile te neke ovčije, kako se već zovu. Dobro. A ime nešto, šta imamo mi, rubeole i varičele, ili tako? Rubeole, varičele i morbile. Ali ranije, ne znam da smo ranije bili vakcinisali. Ne, mi nismo vakcinisali, zato su neke naše generacije ugrožene isto. Tako je. I ove bebe koje još nisu stigle. Plašite li se bolesti? Pa nemam strah. Nemam strah u tom nekom smislu i ne možemo možda da sudimo od bolesti dok sami to ne doživimo. Ja sam poznata po tome da sam na neki način savjetujem šta treba, kako treba. Dosta toga i ako se nešto desi, znate ono, grip, preklada ili te neke stvari, da idem na tu neku alternativnu medicinu, biljke i ostale stvari. Jel pomažu biljke? Da, da, svakako. Protiv tableta sam skroz. No da? Osim ako ne mora. Osim ako stvarno nešto sad, visoka temperatura, pa sad morate nešto. Ali više sam za te neke biljke i to pomaže. Znate šta, sve to ide iz glave. I bolesti, i smatram da to ide iz glave. Mi često u pevanju umemo da kažemo, kako ćeš nešto da otpeoš? Moraš da znaš. Znači, moraš da znaš šta treba da uradiš da bi otpeo, kako da imaš dobru tehniku. A s druge strane, sve to ide iz glave. Kakve su nam misli, takav nam je život. Aha. Moramo stalno da se... Znate šta, moramo stalno da se vraćamo na tu stranu. Naša prapostojbina. Kako je nastao čovek i kako je godinama stvarao, pravio. Naravno, da mu se mozak razvijao i da je stvarao na osnovu tog svog razvoja, ali tako? Da. Prema tome... Ja mislim da stvarno proizvod naših misli ponašanja bolesti proističe upravo iz glave. A kad smo već kod tih bolesti, politika između ostalog piše i o lažnim bolovanjima zbog depresije i stresa, ministarstvo najavljuje provere detaljnije. A ovdje i tekst o DNK, pomenuli ste prapostojbinu i naše početke. Kako se čuvate vi od bolesti? Vi imate kontakt sa jako mnogo ljudi. Bude vam u sali i po nekoliko stotina ljudi. Tu su kolege, tu je veliki ansambl, svi oni koji radi iza scene, a vi morate biti besprekorno čistog glasa. Jeste, pa ne mogu da kažem da se čuva. Ne? Ne, ne čuvam se. Nego šta radite? Ne mogu nikako da znam. Nisam hipohondar, pa sad da kažem, ako je neki kolega došao, bio odgovoran, pa došao na probu, a bolestan. Ima temperaturu, grip. Da sad kažem, molim te, dalje od mene. A bude toga, da. Naravno da će taj kolega, verovatno se neće pojaviti na probi, ili će smatrati neću da ugrozim ostale, na primjer. Ali ja se ne čuvam. Mogu da kažem da kucimo drvo, da što se tiče tih nekih zimskih bolesti gripa, na primjer. Nisam mnogo podložni. Nisam, ali evo, recimo, šta se desilo. Imali smo sad u decembru, u 4. decembru smo imali gostovanje u Osijeku, Panka Osijek, imali smo predstavu Otela. Ja sam bila Dezdemona, mrtva, mislim, mrtva bolesna, da kažem po značima navoda. Zapušen mi je bio nos strašno, ali ja nisam otkazala predstavu. Kako ste uspjeli da je izvedete? Eto, to je proizvode misli. Niko mi nije verovao da sam bila bolesna. Znači, nos mi je toliko, malo sam nazalno pevala, zato što je to bilo sve zapušeno. Ali čajevi, one septolete, čajevi, volja,
kažem, ja moram to da izguram, ne može predstav da se otkaže, da se posle na kraju reka, pa ne, ti foliraš, ti si odlično, si pevala, nisi kakva bolest, pa se ništa nije čuo. Da, prošle nedelje mi je bio gost profesor Banan Nestorović, profesor medicinskog fakulteta, koji je pulmolog u Tiršovoj, koji je rekao da što više ima iskustva neverovatno i naučnih radova i profesor po pozivu na cijelom svetu, što više, kaže, ima medicinskog iskustva, sve više shvata ovo o čemu pričamo. Da telo može mnogo samo da uradi i da se izleči, ali i da se razboli i da u stvari čoveka razboljeva informacije o bolesti. Kad nekome kažeš ti si bolestan, ono kao otkrili mu nešto i od tad je pao u krevet. A do tad, dok to nije saznao, nije bilo ništa. Pa da, sve je stvar psihe. Poznaje. I opet se vraćamo na ono što ste malo pre rekli, kakvi si ti misli, takav ti je život. I verovatno. Što bi rekao jedan naš pametni kolega, kakve su nam misli, dobar nam je život. Kakve su nam novine, još nam je bolje život. Jel ima nešto lepo u novinu? Nisam pronašla. Ne, ima nešto malo sam se razočarala. A ima nešto lepo da se kaže sada, na primjer, šta se dešava iduće nedelje. To čuvamo za kraj. Ali evo, da raspoložimo malo gledalce. Ali da nam kažete nešto o kulturi generalno u medijima danas. Osim kada imate premijeru ili kada vas neko kao mi zove ili, ne znam, kulturni dnevnik RTS-a, je li ima prostora za kulturu u medijima? Pa vidite, ja mislim da se ipak... Trebalo bi mnogo više da ima prostora, ali sve se svodi na, evo, na primjer, jutarnje programe. Vi sad vidite u medijima da većina televizije imaju te takve jutarnje programe. Ili eventualno, ako se nešto desi, ja sad pričam naravno o klasičnoj muzici, to ili bude nešto kasno uveče, imamo taj divan kulturni dnevnik na RTS-u, to je stvarno divna emisija, ali vidim da se i na RTS-u sad stvarno nešto dešava, da su pokrenuli, evo ovom prilikom, možda i javno, želim da odam priznanje gospodinu Nebojši Bradiću koji je urednik. I mislim da se tu nešto pomera, sad će i oni da obeleže jubilej, pa su došli u pozorište, znači vraćaju se na one neke stare predstave, bilo u drami, operi ili baletu. Mislim da ima nekog ono pomaka, ali jednostavno što se nas tiče pevača, operskih umetnika, mi jedini prostor koji imamo to je ili kulturni dnevnik ili jutarnji program na nekoj televiziji. Dobro, i format ili sada. Znači, ali, da kažem, ima prostora, ali možda bi trebalo napraviti neke emisije gde bi umetnici te vrste, znači operski pevači, imali prostor da nešto i otpevaju, ali da bude to neko pristojno vreme. I zaista je degutantno da vi dođete ujutru u 9, treba da pevate, to je stvarno. Da, ali znate i kako se jutarnji programi gledaju, to opet nije, kako bih rekao, to jesu trenutno najgledaniji formati, ali jutarnji program se ne gleda tako što vi sednete pa gledate. Tako je. Jutarnji program se prati dok nešto drugo radite, jer ulazite u dan i mi tako i koncipiramo, mi koji pravimo te jutarnje programe. Ne, pa to je divna ideja. Ali to nije dovoljno dobro vreme da bi se umetnost ispratila i konzumirala. Ovo je sve, vi nama svi izlazite u susret i ja sam zahvalna i moje kolege sigurno. Što nam dajete prostor da neke... Nemojte biti, hvala vama što dolazite. Datume najavimo i znate, često ljudi ne znaju šta se dešava ili možda ne koriste internet ili nisu obavešteni. Onda ako gledaju televiziju, a naročito ujutru ko uz kafu sedne pa odgleda nešto, on se informiše i može da dođe u pozorište da odgleda neku predstavu. I znate šta, ipak je pozorište, bilo da je narodno ili bilo koje drugo pozorište, jedna oaza gde vi pobegnete od stvarnosti. I za trenutak uđete u neki drugi svet. I za mene lično kao umetnika, ja kad imam predstavu, ja se totalno isključim od ovog zemaljskog sveta. Ja sam sad u nekoj drugoj ulozi. Kada ste me podsjetili da imamo zapravo lepe vesti, a to je da je juče otvoreno Božićno seoce. Da, da, da. I o tome. Lepo je bilo, mnogo, da. Jeste, to je divno, baš vidim da moje mlade kolege iz operskog studija, iz pozorišta i ovi koji su u afirmaciji nastupaju baš za Božić u tom Božićnom seocetu. Ovde imamo ceo tekst u politici. Ali ne moramo sada da se zadržavamo i na tome. Da, 1991. godine preminuje na današnji dan Vasko Popa, jedan od naših najprevođenijih pesnika. Piše u kulturnim rubrikama danas sećajući se
Hvala Bogu da je tako, Vaska Pope, divnog. Ali se mnogo piše i danas, novine su zatrpane proteklih dana reakcijama na seriju Nemanjici. Sada se raspravlja u stvari kome su otišle pare i zašto je potrošeno više od 1.000.000 evra preko one granice koja je bila na tenderu propisana. Jeste gledali prvu epizodu? Da. Reakcije? Pa lepo. Lepo? Lepo. Vama je lepo, niste razočarane? Pa ne znam sad, još uvek nisam, pošto je prva epizoda. Vidjet ćemo kako dalje. Da, zato ovo se, sad se, kako bih rekla, zamajac ubrzava osude i kritike, sve više. Ne, meni se dopada, najnegativnije ne, meni se sviđa ta scenografija, kostimi. Srednji vek volite? Da, ja to volim, to mi se dopada. Sad tematika, naravno, sad Nemanjić i to sad na neki način. Možemo da diskutujemo za i protiv, u svakom slučaju, ali pošto je prva epizoda, ne znam do kraja šta će biti i kako će biti, da bi mogla sad da kažem. Tek u februaru ili martu se nastavlja. Da. Tek u martu. Tek u februaru ili martu. Da. Nemoj da me gledaš, tako ne znam. Ništa ne razumem. Ja sam se razočarala. Ništa ne razumem. Baš sam se razočarala, posebno me začudila scena koja predugo traje kada su ga... u pritvoru, u bunaru. Kako bi oni rekli uhapsili u srednjem veku. Uhapsili, da. Nemanje uhapšenje. Uhapšenje, jeste. Ne, ne, ta scena mi je bila... Ima koje čega tu još. Da. Ajmo na lepše teme. Da, vidjet ćemo šta će biti do kraja. Da se mi vratimo u Narodno pozorište. Veliki jubilej ove godine, 150 godina, je li tako? I počinje proslava jubileja 19. Ako se ne vrem. Ali pre toga imate značajne takođe datume i značajne... Da, kao što ste rekli, da, ušli smo 2018. Početak proslave našeg jubilija, 150. sezona u pozorištu. A što se opere, da, što se drame tiče, znači to će biti 19. januara, Ožalošćena porodica, u režiji Jagoša Markovića. Što se opere tiče, odnosno 10. januara, na sceni je Toska, Moja malenkost, u naslovnoj ulozi. A 13. januara tradicionalni novogodišnji koncert sa prvacima opere. Imate i goste? Da, imamo goste iz inostranstva. Gospođa sopraniskinja Froli, mislim, i Atanasov. I sad ja ne znam, nisam sad sigurna da li je on iz Vrata, iz Bugarske. A što mi najviše volite da pevate? Šta najviše volite da pevate? Da, koja je vaša uloga onako... ono koje vas najviše ispuni i koje se radujete iznova? Pa mogu da kažem da je to nekoliko uloga. Možda ne baš jedna. Koje su? Ovo mi je najsvežija, mi je Toska neka. To je bilo za moju proslavu 20 godina rada. A i to mi je već možda, ne znam, četvrta, peta sezona od nje. Ali, na primjer, volim da pevam Aidu, koju sam 2008. prvi put otpevala. Volim da pevam Aidu, volim da pevam i Ameliju Balu pod maskama, to mi je nekako ovako specifična uloga. Tosku, naravno, volim. Pa volim i te bajkovite, kao što je Adriana Lecouvreur, koja jako retko ide. Eto, to su možda neke uloge koje... I da vas podsjetim, samo da nam malo pojasnite, Sanja je pomenula na početku. Kineski. Ja ne mogu. Sve to najslađe čuvamo do kraja, da. Kako na kineskom i šta na kineskom? Pa da vam kažem, to je sticaj okolnosti učinio da ja pevam na kinesku, jer sam prošlog leta pevala na Bele festivalu, imala sam jedan svoj recital u Skupštini grada i tu je u publici bila jedna kineskinja i ona mi je prišla i oduševila se i tu smo se upoznali. Naravno, opet nju je dovela jedna umetnica, sopraniskinja, koju ja odavno znam, znam i njene roditelje, Tanja, Sonja i Emilija Stefanović, to je jedna porodica koja je stvarno verni poklonik opere i stalno dolaze u operu i onda su čuli i doći ćemo. I onda je ta kineskinja koja je inače dirigent, ona je bila oduševljena i ponudila mi je Žutu reku. To je njihova kantata koja je pisana za hor, orkestar i soliste. I ja sam to zdušno prihvatila i ne znajući da treba da pevam na kineskom. Naravno, kada sam čula to delo, jer znate šta, mi imamo predrasude o toj kineskoj muzici. I uglavnom znamo za tu njihovu tradicionalnu muziku. I naravno da taj jezik uopšte ne pripada nama, jer naš srpski pripada istočnim jezicima. Tako da, u neku ruku, jednostavno, nismo u tome, ne možemo da sudimo.
Međutim, kad sam ja čula to delo, ja sam se zaista oduševila. To je jedno kapitalno delo koje je pisano ne samo za hor, orkestar i soliste, nego i za klavir. I onda je bio jedan koncert na Kolarcu u novembru mesecu, gde sam ja pevala baš u stvari tu sopransku delnicu Žuta reka na kineskom. Naravno da sam to morala sa njom da uradim taj izgovor, pevanje, sve. Izraz. To je Huang Ho ili Yang Cheng Yang? Ho je to dve reke, Žuta reka je jedna od te dve. Tako smo učili, da. Yang Cheng Yang, da. I tad je bio koncert, prvi deo je bio taj solistički, da kažem, za pevače, za soliste, za soprana i hor, a drugi deo je pijanistički bio za klavir, bio jedan sjajan pijanista iz Kine. Tako da je to lepo prošlo i eto, nadam se da ćemo izvesti celo to delo. O, divno. Da. Svaka čast. I samo da pomenemo da je između ostalog napravila i udruženje gde je okupila mlade umetnike i... Danijela vas baš prati, vidim. Pa ja ne znam stvarno. Ja ne znam stvarno šta je. Vi ste zaista upućeni u sve. Hvala sam da se uputi na se. Udruženje? Pa jeste. Mi smo, mislim, moja koleginica Jelena Vlahović i ja smo osnovali jedno umetničko udruženje koje se zove Jene i Jast. Koje ima za cilj da opersku umetnost dovede u najudaljenije krajeve, ne samo u Srbiji, nego širom sveta. I mi smo počeli sa radom prošlog leta. Premijera nam je bila u Vrnjačkoj banji na letnoj sceni, a počeli smo sa Sevilskim berberinom, skraćena verzija Rosinijeve opere, na srpskom, sa kostimima, sa mladim pevačima koji nisu... U Vrnjačkoj banji? Tako je. Kad je pre vas bila opera u Vrnjačkoj banji? Nikad. Tako da ja, ono koliko sam mogla da se raspitam i preko nekih mojih prijatelja koji su profesionalno bave muzikom, znači klasičnom, ja sam baš pitala da li, kaže, koliko mi znamo, sem tih koncerata koji su bili, koji se održavaju kad je... Kao recitali. Kao recitali u Zamku kulture u Vrnjačkoj banji, da nije bilo. Tako da možda smo mi, evo, Jene i Art, prvo udruženje koje je organizacija koja je dovela operu u Vrnjačku banju. Potpuno ste pogodili duh vremena i potrebu publike, jer nam je nedavno bila Ana Sinicki, mlada vaša koleginica, meca sopran, koja je držala samostalni koncert, odnosno recital u Mionici u Domu kulture. I svi su joj rekao, šta ćeš u Mionici, šta tamo je? Prepun je bio, kaže da je Centar za kulturu fantastičan, sređen bolje nego Beogradske sale, mnogo koje, i da je bilo prepuno, nisu mogli ljudi da uđu, željni, odslušali do kraja sa punom pažnjom. Potcenjujemo te sredine koje su na periferiji, mi smo iza toga, znači to nije bila jedina predstava, mi smo iza toga otišli u Rakovicu, gde su nas stvarno dočekali, pa smo bili u galeriji Štab, znači u nemogućim uslovima, galerija Štab, gde ne možete da napravite, ali imate klavir. Ali tako je opera i počinjala. Tako je počinjala. Među narodom. Onda smo bili, sad smo napravili u mojoj bivšoj školi Kosti Manojević u Zemunu, smo imali isto predstavu u njihovoj maloj sali. I nedavno, pred Novu godinu, za učenike osnovnih i srednjih škola, na sceni Vlada Divljan u Paliluli. Ja se radujem da se dobro... Tako da, i uvek ljudi kada dođu, kažu, jao, pa mi smo ženji, što vi kažete. I najmlađi kažu, baš mi je rekao, prema što smo ušli, da su najmlađi odlično reagovali i dok su izlazili. Pa šta bismo mi volili samo kad bi nam se dalo? Pevali su, znate, figuro, figuro, bravo, bravissimo. Da ne bude ono kao Hamlet u mrduši donje, ali da bude, recimo, Aida. Čim to ostane u ušima i čim ljudi pevuše te neke melodije koje su ostale, to znači da su bili zadovoljni i da to tako treba i raditi. Pa kako ne? Umetnost jeste proizvodnja emocija raznih. Mnogo vam hvala obema što ste bile. Bilo je divno predpraznično prelistavanje. Mi naravno radimo potpuno normalno prelistavanje. Nećemo imati samo u nedelju, kada je Božić i kada je liturgija i kada je poseban praznični program na Studiju B. Sve ostalo ide redovno svih dana. Ja sam Ina Trumbetaš Petrović i naša Danijela Mladenović bile u ovom prelistavanju. Gledajte ga ponovo na YouTube.